I čas ima ljudi, ovdje Kristina i danas u ovom videu snimamo ponovo Krasno preživljavanje, 9. epizoda. Ovo je Sever drugi i naša nova kućica. Da vas to. Molim? Da nisi mrdnula. Hoćeš i ja tebi, a? Da nisi mrdnula, ni glavu ni ništa. Da vam glavu, la. Nemoj brda mu udara! Ej, u čošku si. Ej, imam ja, hoćeš da te pikeksom nabijem u glavu ili mačom da te nabijem u glavu? Hoćeš da tebe Hoćeš ja tebe nogom da te nabijem? Ja, nemoj! Gledaj ovo! kuće. Ko mačke! Pa jesmo! Naš iz kuće! Nosi taj tvoj krevet. Ne! Ja ovdje... A! Nemoj! Sad si ti koliko imaš srca? 2, 3! Nemoj! Ne, zašto sam tu ubila? Milice! Upsi. Ali evo... Tu si stvorena zato što tu ti je krevet. Ček da ti vrati mač. Znači, tamo gdje ti je krevet uvijek ćeš se tu stvoriti. Da, drago mi je, samo ne da me ubiješ više. Jel dobro? Gledaj šta ja imam. Hoće da te nabijem mačem u glavu sad. Hoće ja tebe nogom u glavu. A pa ne možeš nogom, žao mi je. Odoh je bre odavde. Onda nosi krevet sa sobom. To idem po njega. To, ja sam gladna. Mico! Skeleton. Zašto bi ga ubio? Ćao. Skeletonu bre, marš od mene, u pomoć. Jao, majko. Moja... Šta radim ja? Mico! Gdje je? Jednog tamo iz drveta. Sakrio se da ne bi umro. Creeper! Dođi vamo, budalo! I mene izbacili iz sebra. Izvinite ljudi. Što tu radiš? Suncevi ti kalaj se unutra lepe. Ne Šangarepe. Da, lepo šangarepe. Htjela sam da kažem ljudi da izvinite ako nekad ne snimam svaki dan, to je zato što imam neke, mislim ne probleme, nego nemam vremena. Zato što imam školu, dobro da nije budala našu kuću. Budala, da. Pa jeste budala. Što? Da nije možda lepotica. Ne, što drugo može da bude osim toga? Gdje je majmun? Ja ne vidim skeletona. Ma eno ga iza drveta i oj bože, kako ga ne vidiš? Čekaj, dođi vamo. Čekaj, dolazim. Znači, potrošao mi je bio srce, zašto sam ja ovdje došla? Ovamo. Gdje je naša kuća? Evo je. On je ovamo, kako ga ne vidiš? Brate, vidiš iz aviona. Evo ga. Evo ga, vidiš iz drveta. Ta sjep kod drveta. Hello. Vidiš ga? Ja nisam gledala. Kiša! Beži u kuću, što brže. Otvori mi vrata, idem ja prva. Majmune! Ma nisam majmun. Ujebam će li hladno. Hladno, a? Čuj ste? Ja sam. Šta se događa? Ko me lupio? Nisam ja. Ne da lažeš, molim te. Pa vratila sam ti šta. Hoćeš da ja tebe nabijem sada? Ušuti! Ali ne, nema mač. Gde su čudesa? Tamo je jedan. A nemam jabuka mojih lepih. Nemamo ništa s hranom. Opet, to mi reci, egg. Kokoška, ne diraj je. Da vidim, kako je mala. Joj, Ne, po mom krevetu, ne. Pusti je, to je moj krevet. A tvoj krevet, nisam dobro vidjela. A pusti je, kako je šťatka mala. Ajde, skači malo još, to je trambolina tvoja. Gdje je? Kakica mala. Ajmo da bude sad naša. Da, ali treba će nam sit ako hoćemo da je... Šta? Treba nam... Treba nam nešto, sad ne možemo da idemo po to. Pa nema veze, gle. Uj, kako je mala, brate, glava je mnogo velika za telo. Znam. Priznajem. Kako malo telo. Ja bože. Gdje si malja? Kako ćemo da zovemo? Kokoškica mala. Kokoškica mala. Da zovemo... Evo vidjela, idem skeletona kako je srećan i trči po dvorištu. Gdje trči? Tamo nekom sasvim desetom dvorištu. Srećan, našto pada kiša. Kokića malja. Gdje je? Ajde da je dajemo ime. Kako? Gdje si malja?
Pa nemam pojma kako. Glavno, samo šetka, kokoško, šta ti je? Ma pusti je, bre. Siđi. Joj, ne. Ne, koko. Beži. Beži. Tebe će mi... Brate, jedna se plaši nešto. Da, to je za gradi, tu će bude njeno. Navešću ja da uđe ovdje, nemoj ništa uzeti. Pa napravi još. Pa čekaj, upravo i... Evo, ušla je. Čekaj. Ne, opet je zašla. Kokoško, budi mirna. To što je pile malo. Nije puno gore. Zlatana, učuti! Nisam ja Zlatana. Jesi bogovi moj. Siđi dole. Nemoj da skačeš, to nije lepo. To nije lepo da skačeš po tuđim krevetima. Siđi dole. Žuća, siđi dole. Žuća. Ne, to je ime za kuće. Siđi dole, kokoško. Pile. Siđi dole. Pogledaj što radi, ona ko da je ovo njeno. To pada mrak. Pusti je. Joj, kako da spavam pored nje. Zamisli skače po meni kada budem spavala. Ajde, lezi da spavaš. Čekaj, dođem do kreveta. Evo ga. Čekaj. Kukice. Kokoško ne spava uopšte. Jo. Evo nas. Ajde sad joj to daj. Nema kiše više. Sve prošlo. Koko, dođi! Nema više. Dati, baba. Šta me gledaš? Gledaj kako me gleda. Kokice. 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 A što toliko? A čekaj, ona može preskoči, jel? Da, naravno, ona može i da leti. Jao, još gore. A dobro, neću moći. Ne. Izašle. Beži unutra, Gle je. Kako si moj? Amin. Kokice, dođi vama. Dođi, pi. Bože, si. Dođi. Vidiš, snijem za tebe. Imam... Ona može te povuče kroz ovu malu rupicu. Dođi. Pa znam. Kokice, dođi. Odi vamo. Zašto sam se popravila? Dođi unutra, dođi. To. Ćao. Sad se da gledam. Sad ćeš tu biti. Izvini. To je naš novi ljubimac. Može ono da poraste bez toga da jede? Ili mora da jede? Da te prvo ja pitam. Jesam, što? Kako može da poraste, a da ne jede? Ajde to mi objasni. Pa, je da se napiju na kišu i što bi rekli, pokisneš i porasteš, eto. Eto kako. A odoh ja sad napolje. Nema kiše da porastem, jer sam ja već porasla. Zamislim dođe mi kriper ovde. On je svoj mač. Ma ne mogu, šta će mi? Pa zatvori vrata za sobom. Ne mogu. Mrzi me. Kokice moja lijepa. Nekad će biti puštena. Nekad. I posle, kad napravi nered, ovo će posle da bude fantastično. To ne može da uredi. Sam se znam da ne može. Ovdje ima neki život, ali ne znam koji. Kako me gleda? Oj, mene gleda. Pustit ću je. Mi gleda... Ne! Ne, skeleton! Nije pogodio, bukvalno mi je prošla strela pored face i to sam vidjela i posle sam skontrala da je gore. Ti moja Idiot. faca. Faca. Kako no? Maca. Ma namazana maca. Slike šalje mi na vaca. Kontam sada. Dibi. Šta sad? Dan. Tamo gore ne ide, tamo je skeleton koji umalo što me nije pogodio, ali ja sam nekako prošla strela Okej, pored Tino, mene. pustit ću je. Ne. Ali nemoj napolje da puštaš, nego ovde. Ne, samo ovdje. Samo ovde, napolje nikako ne smije biti to si. Evo ti. Živjela sloboda. Ajde, izađi malo. A napolje ne smije da ide, zato što je naša, to je naš ljubimac novi. Gle je, kakva je mala. Ovo je kao njena neka mala kućica. Mhm. Ne, to si Mjeca, što nisi napravila kao krov gore, nego baš ovako da prošliš? Mogla se samo staviš ovako po dva i gore namjestiš samo krov. Da ne bude baš do našeg. Hoću slebove. Ćao, Koko. Nemoj da skačeš. Ćao, Koko. Da zovemo Koko! Da, ajde Koko da zovemo. Naš ljubimac Koko. Gdje si, Koko? Koko, sidi dole. Sidi što si dobre. Gledaj kako je malo. Koko!
Koko. Šta je bilo Koko? Nešto nije u redu. A možda je gladna. Jesi nešto vidjela? Pa nemam da, sa čime da je nahranim. Ako je nahranim, ona će ti izaći napolje. Mislim. Može se napolje. Nema onda da hraniš, mislim, nahranit ćemo je. Da bi mogla da bude velika Koko. A ne mala Koko. Moram da sušim baklju. A moram onda i ovo da razbijem. Koko, gdje ćeš? Gdje ode Koko? Ne, po mom krevetu siđi dole. Siđi dole. Pusti je ti. Ali neću skače po mom krevetu. Nema veze. Ajmo završimo sa videom sada. Oko. I to je bilo to od ovog videa. Ako vam se sviđa, onda ga lajkujte i subscribeujte se na moj kanal i Milicin. Ako znate kako se zove njen se zove Milica... Kako beše? Milica Gamer MK. Da. I to bi bilo to. Ćao.